Dugo očekivana kontraofanziva Ukrajine ne daje neke rezultate. Ukrajinci trpe velike gubitke za nekoliko metara teritorije, a ruska odbrambena mreža nije ni zagrebana. Sve to pred Zelenskog stavlja nemoguć izbor. Da nastavi i rizikuje skup neuspeh ili da smanji gubitke i prihvati poraz koji bi verovatno bio poguban po njegovu karijeru. Nedostatak napretka intenzivirao je stratešku debatu na najvišim nivoima ukrajinske vlade, rekli su za Newsweek izvori iz vrha vlasti i kancelarije predsednika. Na jednoj strani ima onih koji žele da konsoliduju ograničene uspehe Kijeva i pripreme se za očekivanu jesenju-zimsku rusku ofanzivu. Na drugoj strani, gde je glavnokomandujući general Valerij Zalužni, ima onih koji žele da nastave sa kontraofanzivom. Definitivno postoje neke razlike među ukrajinskim rukovodstvom u vezi sa vojnom strategijom. Na vojnoj strani, gde su Zalužni i drugi, ali očigledno on komanduje, imate ljude koji žele da nastave. Postoje neka pitanja na političkoj strani o tome da li to trenutno ima najviše smisla ili ima smisla konsolidovati se gde je moguće i ublažiti pritisak na linije za snabdevanje i zalihe, rekao je izvor blizak ukrajinskoj vladi. Kijevu se piše Newsweek sa zapadnim zvaničnicima koji su jasni u svojoj zabrinutosti zbog sporog tempa operacije sprema igre prebacivanja krivice. Postoji osjećaj da ih je vojska obmanula u pogledu toga koliko će dobro proći ova kontraofanziva, da su dobili preterano ružičaste procene sa vojne strane, rekao je Newsweekov izvor, i nisu srećni zbog toga. Upitan da li bi slab učinak na bojnom polju mogao da izazove promene u ukrajinskoj vojnoj komandi, izvor je odgovorio, nisam čuo ništa konkretno, ali tako nešto se može zamisliti. Zelenski je priznao da se dugo očekivana kontraofanziva odvija sporije nego što su želeli. Posle 6 nedelja borbi ukrajinski snagi tek treba da stignu do prve linije takozvane Surovikinove linije, mreže odbrane izgrađene pod upravom generala Sergeja Sirovikina. Rusi imaju niz odbrambenih linija, a Ukrajinci nisu prošli ni kroz prvu liniju, rekao je neminovani visoki zapadni diplomata za CNN prošle nedelje. Kijevske trupe pravdaju se time što se bore mnoštvom novih oružja za koje su prošle ograničenu obuku i nemaju vazdušnu podršku koju uporno traže od Amerikanaca. Andrej Zagorodnjuk, koji je bio ministar odbrane Ukrajine od 2019. do 2020. godine, kaže za Newsweek da postoji mnogo zabluda o kontraofanzivi. Prema njegovim rečima, Ukrajina pokušava da smanji sposobnost Rusa da se brane i uništi njihove resurse, a to je, kaže, spor posao. Objašnjenje Zagorodnjuka nije ublažilo skepsu sve većih broja Amerikanaca koji se protive daljem slanju pomoći Kijevu. Ukrajina izgleda kao školski tim koji igra protiv ekipe sa fakulteta. Oni ne mogu da pobede, prokomentarisao je senator Tommy Ruberville. I u Kijevu se raspravlja o promjeni pristupa, rekli su izvori za Newsweek. Tu smo gde smo. Pitanje je šta je u ovom trenutku dobro rješenje, rekao je izvor blizak vladi i dodao da ukrajinski zvaničnici i komandanti očekuju da će ruska ofanziva početi u oktobru. Tada će postaviti temelje, a zatim će napraviti veliki pritisak na proleće, rekao je izvor. Ukoliko Ukrajinci ne naprave značajan pomak, Zapad će to doživjeti kao ozbiljan poraz, a to će pojačati pritisak na Kijev. James Rogers, osnivač istraživačkog centra Savet za geostrategiju sa sedištem u Velikoj Britaniji, kaže da je slabljenje zapadne podrške u slučaju ukrajinskog poraza definitivna mogućnost. Ovde postoji rizik da dođe i do veoma značajnog nazadovanja, tako da Ukrajincima ostane veoma malo toga da se bore ili da dođe do niza neuspeha, rekao je Rogers. Kad gubici počnu da se povećavaju u periodu od nekoliko nedelja ili meseci, Ukrajina će biti u veoma nepovoljnom položaju. Ovaj rat će trajati još mnogo meseci i godina, a svaki mesec i godina čine rusku pobedu verovatnijom jer Rusija obezbeđuje svoje strateške ciljeve, zaključio je on.